vodimo računa. Poštovani putnici, dobrodošli na let Praktična žena od dnevne sobe do kuhinje. A mogla si negdje dalje da najaviš da idemo, bar kao fora. Ko to? Nešto lepo, nešto lepo, daj nam neku destinaciju. Ponovi. Od doseda do frižidera. Ne. A mi iznajmile privatni avion, sve imamo i onda nas tu fura po studiju. Da. Da se vozimo. E, moja ti. Baš mi krivo, sad ja se spremila. Tako mi je. Ja idem u Tokio. Tokio. Ja idem u Tokio. Ti? Ja ću u Indiju. Ti ćeš u Indiju? Da. U istom smo avionu. Nema veze. Ću prvo tebi ili mene da odbacimo. Kao to ti je to tamo negdje daleko. Da, negdje. E, koja nam je tema? Pa, s obzirom na to da smo u avionu, verovatno strah od letenja. Kao naslov knjige. Jel ti se bojiš letenja? Ja ne. Ti ne? Ne. A ti? Ja ne. Ali ne mogu da kažem sad ovako, sednem i baš me briga. Pomalo pomislim šta bi bilo kad bi bilo, ali mi brzo ovako sam, ono, neću da mislim i to je to. Jel da? Da. Sada ćemo u stvari neke savjete da vam kažemo, mislim, nije da smo stručnjaci, ali to je nešto što inače preporučuju, pa eto, mi samo da ponovimo i prepričamo kako da umanjite strah od letenja, ako ga imate i ako planirate negdje. Ja planiram samo nikako da krenem da putujem konačno više. Ja, evo, svaki dan planiram, samo nigde nisam otišla. Samo nikako više da... samo da pitam nekoga od vas iz aviona, ako nas čujete, da li se plašite aviona, mislim, letenja? O, dosta se ljudi, vidiš, plaši. Pola, pola. Pola, da. Ja baš volim da se vozim avionom, to mi se najviše sviđa. Ja da daleke destinacije obožavam. Da, onda i spavam i čitam i svašta. Jeste, da, obavezno ponesem neku knjigu malo da čitam i volim jako da sedim pored prozora. I pored prozora, da. To mi je i ovo sam da budem pored prozora, da, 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 da. I jedno kad sam letala, oblake, jeste, i ono kad sam jedno letala u susret izlasku sunca. Bože, koliko je to nestvarno i lepo. Kao neka druga dimenzija, kao da sam, ne znam... Kao neki život u oblacima, neki skroz drugi svet. Fantastično. Da. Nego, isto što je dobro je što nemaš telefone mobilne. Da. Nikakvu obavezu, nikakvu, ni da ta se javiješ, ni ti brigu, ni ti bilo šta. Tu si u toj nekoj kapsuli izolovan. Da. Jedino kad možeš stvarno da odmoriš. Jeste, da, baš možeš da radiš što hoćeš. Jeste, da. Ako nemaš strah od letenja. Da. Ali ako imaš... Da, a u stvari taj strah od letenja nije realan. Mislim, ljudi se obično plaše aviona jer ne mogu da kontrolišu situaciju, jer im izgleda kao da sam u autu, mogu bi da izbegnem, ili čak i ako me neko vozi u autobus u vozu, nekako sam prizemno, pa lakše ćemo se iskobeljati ako je neka nezgodna situacija. A ovdje si nekako u vazduhu, u oblacima i ako se nešto desi, svi smo gotovi. Ali stvari u tome što su jako male šanse da se nešto desi. Statistika govori potpuno drugačije. Da, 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 da. Da je avion u stvari najbezbednije prevozno sredstvo i da je bezbednije mnogo od automobila i od bilo kojih drugih. Čak je bezbednije da se voziš avionom nego da si pešak u gradu. Što je nevjerovatno, ali istinito po statistici. Jeste, da. Da su veće šanse nešto da ti se desi ovako nego u avionu. Tako da, mislim, nekako kad to osvestiš, onda bi trebalo malo ipak i da se opustiš. Realno. Trebalo bi, da, kako može da utiče. To deluje kao nešto umirujuće. Da, jako su, mislim, to jest nikakve su šanse da avion udari grom, zato što je on napravljen nekog materijala da je nemoguće da ga udari grom. Onda je bitno da avion ima ne znam koliko motora, mislim, to smo se čitali na internetu, nisam neki stručnik za avione. I konsultovali smo se sa nekolicinom pilotom, sa jednim pilotom, dobro. Da ima nekoliko motora i ako se desi da jedan motor i otkaže, ima uvek drugi. On može i sa jednim motorom da leti, to jest da sleti, tako da su male šanse da će nešto se desi ako otkaže motor. Onda ljudi se obično plaše kada avion uzleće ili kad sleće. Bitno je i da se zna da su te gume avionske napravljene od jako čvrstih materijala i... Veži se. Vezala sam se, dobro, vežem se stvarno, uvijek moraš se vežeš da ne bi ono... Da, turbulencije su gade, da. Male su šanse da pukne guma, to jest nikakve, tako da ni to se neće desiti. E sad, ko ima strah ima, ne znam. Jeste, onda je turbulencija, znaju biti nezgodna, kao kao propadanje, mada Marina kaže, meni je to divno. Pa jeste, lepo, kao prelaziš iz jedne neke zone u drugu i se tako oblaci oko tebe. Šta kažete? Ina turbulencija je kao. Grozna vam je turbulencija, da.
Ne znam. Dobro, svi su ti strahovi negde iracionalni, ali dobro, normalno da ih imamo. Da. Koje čega, tako da... Jeste, jeste. I od ovoga. Tu se vezu i klaustrofobija, ipak si u zatvorenom prostoru i svašta ti se tu nešto, i od visine, svašta imaš. Da, ima, ima svašta. E sad, pošto se ljudi obično najviše plaše tog poletanja i sletanja, nije loš trik kada se poleće, da uhvatiš čvrsto za stolicu i udahneš vazduh i držiš 30 sekundi. I onda pustiš. I kako pustiš, ti se nekako rasteretiš. Jel? Da. Ili da cugneš malo nešto. Vidi. Bravo, bravo, bravo. Čujemo. Sviđa im se to. Se mi se sviđa to kogu i neke meditacije. Da, ovo je samo i gotovo. Ne, ali često viđamo u avionu da ljudi prosto naruče jer im je tako lakše. I to je okej ako ti je lakše. To jeste. Što da ne? Samo što redko kad možda naručeš kad si tek ušao u avion. Ali tako, to tek kad poleti pa onda. Pa valjda, ne znam. Neko nosi pljoske, sad više ne može se nosi pljoske. Onda ima trik. Kažu da nije loše, sad ću ti da probaš, da pišeš svoje ime rukom suprotnom od one kojom inače pišeš. Ti pišeš desnom, znači levom, napišeš lepo Nataša. Taj trik je u stvari u tome što ti onda mozak radi ti druga hemisfera mozga i koncentracija ti ide na tu stranu i onda jednostavno... A strah mi je na ovoj strani. Fu mi je zanimljivo. A skreti pažnju, ljudi, ovo je dobro jer vam potpuno koncentracija ode na neku drugu stranu. Da. Svi uplašeni, ti pišeš lepo, baš te briga. Dobro, nije loše. Dobro je fora. I meni se čini, da. Ima ovaj trik da duvaš u slamčicu. Evo, izvoli koji ćeš. I šta sad? Duvaš u slamčicu i onda nekako ti to sredi disanje i isto strah nestane, tako kažu. Pa sam mislim u avionu, misliš da slamčicu duvaš u prazno. Pa misliš da si luda, ne da se bojiš letenja. To svi nešto. Nekaj panici ti. To je vaš problem. Bolje pišite levom rukom, odnosno desnom, ako ste labor... Da, mislim... Dobro, imaš još neki trik kako... Nema, što je to? Nemam, to je to. Ovo su... Daj još neki stavit. Ovo je bio odličan za pisanje. Baš mene pažnje. Dobro, i ovo da se udahne i ovo. Možda pitate knjigu neku koja vam je interesanta, ali ne, ne, ovo je sa pisanjem najbolje. Stvarno. Uvijem, da. Aj. Izvolite, napustite avion. Već, a? Pa se letilo, da. Što smo letele, letele. Promenite pilota. Jel se sad manje plašite? Ne. Uopšte?